brže, jače, bolje. Radio Snaga naroda. Radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda. 361-5361. Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani slušalci. Moje ime je Aleksandar Milosavljević i ove subote ćemo, kao i što ste navikli u prethodnih meseci i po dana, imati retrospektivu prethodne nedelje i najavu naredne što se tiče sportskih dešavanja. Pre svega, želim svima da vam čestitam novu godinu, vama koji je slavite po julijanskom kalendaru. Današnje teme u emisiji biće ova cela gungula koja se podigla oko dolaska trenera Galatasaraja Ergina Atamana u Srbiju, odnosno da li je on persona non grata, grata, šta je tu u pitanju, zbog čega je bilo toliko obezbeđenje, da li je iko pitao porodicu poginulog Marka Ivkovića da predstavnici kluba idu na njegov grob i polože venac. Potom pričat ćemo o zaslugama premijera Aleksandra Vučića za srebrnu medalju naših košarkaša na prethodnom svetskom prvenstvu, pošto većina vas verovatno zna da je Košarkaški savez Srbije prethodne nedelje dodelio replike srebrnih medalja svim sponzorima, zatim predsedniku Olimpijskog komiteta Vladi Divcu, a tu je bio i, odnosno, dodeljena je medalja i premijeru Aleksandru Vučiću i za sada nepoznatih razloga. Potom razgovarat ćemo o fudbalu, pre svega o tome da li će uopšte Crvena zvezda završiti sezonu u Jelen Superligi, pošto je sve više tužbi koje stižu na adresu Ljutice Bogdana i oglasila se FIFA koja je najavila da će najpre oduzimati bodove, a ukoliko ni to ne reši problem, Zvezda će verovatno završiti u rangu niže. Prethodne nedelje smo pričali o tome da će vaterpolo meč između Partizana i Galatasaraja biti odigran pred praznom banjicom, međutim, umeđu vremenu, na molbu čelnika kluba, Ministarstvo unutrašnjih poslova je ipak izdalo dozvolu da se ta utakmica danas odigra pred publikom. I poslednja tema, tenis, počinje Australian Open već u ponedeljak, pa me interesuje šta vi mislite, koji su dometi naših tenisera, između ostalog, dokle može dogura, na primjer, Viktor Trojicki, koji je danas osvojio turnir u Sidneju, svoju drugu ATP titulu u karijeri. Dok ne pređemo na teme, odslušat ćemo par muzičkih numera, nakon toga će već biti telefon pušten, tako da možete da se javljate i krenut ćemo da pretresamo svaku temu ponaosob. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u emisiju. Dok ne počne sezona u fudbalu što se tiče naše Jelen Superlige, emisiju ćemo počinjati i dešavanjima u košarci, a ono što je najaktuelnije je Evroliga, odnosno sinoćni meč između Crvene zvezde i Galatasaraja. Crveno-beli su zabeležili i treći poraz u top 16 fazi i trenutno su poslednji na tabeli grupe E. Što se tiče ostalih rezultata, u grupi E, još u četvrtak, igrali su Maccabi i Barcelona, pobedili su Izraelci sa 70-68, Alba je poražena na svom terenu od Real Madrida 79-61, a pored utakmice Crvena zvezda Galatasaraj u petak je Panathinaikos bio bolji od Žalgirisa, triumfovao je sa 77-58. U grupi F u četvrtak su igrali Anadolu Efes, CSKA Moskva 69-78, utakmicu je praktično prelomio naš reprezentativac Miloš Teodosić, koji je posle 8 promašenih šuteva sa 3 poena pogodio trojku koja je Moskovljanima donela prednost od 6 poena i praktično rešila meč. Juče u grupi F, Fenerbahče Olimpijakos 68-74,
Laboral kuća Nižnji Novgorod 81-74 i Unikaha Emporio Armani 77-84. Što se tiče stanja na tabeli, u grupi E, Real Madrid jedini ima sve tri pobede, Panathinaikos, Maccabi i Galatasara imaju po dva triumfa i jedan poraz, Barcelona i Žalgiris i Alba imaju jedan triumf i dve izgubljene utakmice, dok je Crvena zvezda jedina bez triumfa u toj grupi, u grupi F. Olimpijakos i CSKA su sa maksimalnim učinkom, odnosno imaju po tri triumfa, a na dolu Efes ima dve pobede i jedan poraz, Fenerbahče, Nižnji, Laboral kuća i Emporio Armani imaju po jednu pobedu i dve izgubljene utakmice, dok je Unikaha iz Malagije i dalje bez pobede. U narednom kolu sastaju se, Crvena zvezda gostuje u Barceloni, ta utakmica je na programu 23. januara od 20.30, odnosno u petak od 20.30. U ostalim mečevima u četvrtak se sastaju CSKA Unikaha, Galatasaray dočekuje Albu, Real Madrid će ugostiti Panathinaikos, a Emporio Armani će igrati protiv Fenerbahče u Milanu. Takođe u četvrtak Nižnji Novgorod će ugostiti Anadolu Efes u petak, pored utakmice Barcelona Zvezda, igraju se još Žalgiris, Kaunas Maccabi i Olimpijakos Laboral kuća. Što se tiče pojedinačnih učinaka, MVP treće kola top 16 faze je playmaker moskovskog CSKA Nando De Colo, koji je skupio 34 indeksna poena. Pored njega u petorci kola našli su se Ante Tomić iz Barcelone, Taylor Rochesti iz Nižnjeg Novgoroda, Aaron Jackson, košarkaš CSKA i Metlo Džeski, igrač Olimpijakosa. Najbolji poenter bio je Rochesti sa 24 poena, Parahuski iz Nižnjeg je skupio 11 skokova, što ga izdvojilo u odnosu na ostale igrače. Najbolji asistent bio je Regland sa 9 asistencija, Nando De Colo i Rudy Fernandez sa po 4 ukradene lopte su bili najbolji kradljivci, dok su Ante Tomić i Dario Šarić skupili po 3 blokade. Toliko što se tiče Evrolige. Aktuelno je i dolazak Galatasaraya u Galatasaraya u Beograd. Ko prati, mogao je da vidi svu onu jučerašnju pompu. Turci su došli čarter letom. Aerodrom Nikola Tesla je praktično bio pod opsadom, kao i deo autoputa od Surčinskog aerodroma do hotela Hyatt gde su bili smešteni. Imali smo i određeni cirkus sa predsednikom Galatasaraya koji je posetio grob ubijenog Marka Ivkovića, a vest iz Istanbula je da je prvo optuženi za ubistvo, umeđu vremenu negirao svoju krivicu i kaže da se samo hvalio pred prijateljima, da u stvari on nije taj koji je zadao smrtonosnu ranu Ivkoviću. Imamo uključenje, dobar dan. Halo, halo, dobar dan, Gosenaco. O, pa vi ste poranili. Pa kako da ne, evo već je skoro pola jedan. Ja volim da ranim, ja sam pravi Srbin. Ima u Crnoj Gori jedna emisija koja počinje u 12 sa najavom Dobro jutro, radni narode Crne Gore. da, pa idemo njihovim stopa. Pa, ako oni će pre da uđu u Evropu i NATO. Slatko sam... Pa evo, ugostili su Tačija, to je put pravi. Pravi, izljubiše se u lice bijelo. Slatko sam se ismejao sa tvojim ovim toncem. Pričat će ti on posao zbog čega i kako. A i pazi, moja teorija, treba se smijemo. Jer vreme za plakanje će doći neminovno. E sad, dok još nije došao, bar da se malo nasmijemo. Što bi rekao je moj rođak iz grada. Vi imate rođaka u gradu, za razliku od onog na selu. E, jeste. On me čak, evo, moram ovim putem da ga pozdravim. On me čak juče zaštitio u emisiji kod tvoje koleginice. Ne mene, nego slobodu javnog govora, jer on je malo ipak civilizovaniji čovjek i prihvatio je to da mora da sluša čak i ono što mu se ne dopada. Znači, toliko smo se valjda borili da možemo da kažemo. Ajte u mojoj emisiji da pričamo o mojoj emisiji. Tako je, sad ćemo da... Evo, odmah se pitam, prvo ću tebi, pošto sam ja čovjek konstrukcije, a ne problema, znači ja tražim neko rješenje.
Prvo te pitam, je znaš ako se je razrešila emisija, odnosno epizoda sa Sportskim društvom Radničkim? Hteo sam da potražim i nisam imao vremena da vidim šta se nema desa. Nema problema, nisam imao, jako se kiram za Cecu Kitić i za Stanku. Pa mislim da se to završilo, da su i dalje u štrajku, javili bi da su umrli. Ja sam samo prošto se završilo tako što se Ceca razvila i od četvrtog muža. Kaže, nemam sreće. A šta muže ostavio zato što je štrajkovala glađu ili? Pa ne znam, to sam zadnje pročitao, kaže, veruje u instituciju braka, međutim, kaže, nemam sreće i ode i ovaj četvrti. Znaš nešto s kojim je bila tamo onako parovi neki one... Ne pratim te emisije, stvarno. Da, neću se cekinam za to. Evo šta sam teo da ti kažem, i ne treba da se raspituješ, pa šta nas briga za Radnički? Pa dobro, nije baš tako, ali verujte mi da sam razmišljao o tome, ja nisam stigao. Ja sam baš razmišljao, ali hoću ti kažem, čovjek treba se češe tamo da ga svrbi. Ako te ne svrbi mnogo, šta me briga, ima ko je pametniji od nas, ne krešava to. Nego ovako sam mislio da slučajno posjeti u toj branši, da nisi čuo, da nisu bre umrli od gladi, bre. Da. Pa bilo bi negde u novinama, verovatno, na zadnjoj strani. To što, ma ne verujem ja puno vama novinarima. Ja sam internet novinar, nisam ja kao ovi pa dobro, na RTS. Ne, pa ti koji te kreću, oni su pa najopasni. Znači, služe se svim sredstvima. Evo šta sam htio da ti predložim, naši, pošto sam ja čovjek ovako, evo sad odmah će ti kažem, u ponedjeljak je, znači, u Obrenovcu skakanje za Bogojavljanski krst. Na Zabrži. Jel na Zabrži? Da, da. Eto, zamolit ću te, znači, prošle godine je to obnovljeno, posle 70 godina bilo u Obrenovcu. Ja, nažalost, nisam mogao da idem i moj sin. Ja ću kad tada da učestvujem tada. Moram da skočim u ledenu Savu, zato što ako ne pokažem svojim primjerom, onda ovaj moj neće da umoči ni mali prst, a kamo ni nešto drugo. Zamolit ću te da odeš i da tamo, a nagovaram, znaš, one matematičare velike, mi čuli smo njima prošli put, kajem da ajde, vidite, tamo se skinete, bar da ovi klinci te tetovaže, majko. Da. Jer moja je teorija da... Tek sam sad shvatio ko su matematičari, ali dobro. A pa oni fizičari, da. Hemija i on, znaš. Da. Dobro. I ovaj, moja teorija je moja, samo moja, držim to pravo autorsko, znači kad se skupi 250.000 Srba i grune za jednu ideju, da makar to bilo skakanje u ladnom vodu za Bogojavljanski krst, tek onda može da se u ovom našem društvu očekuje neka promjena. Znači, prošle godine sam sabirao, u celoj Srbiji nije bilo više od 3.500 skakača. Tako da čeka nas još dug put. Pa i to je napredak u odnosu na... U odnosu na komunističko doba nije skako niko, ali dobro ti kažem, zato ti kažem, ako ti nije teško, otidi. Nažalost, ja sutra putujem u Evropsku uniju, tako da neću biti tu. A nećeš u Kirgistan ili Afganistan tamo? Ne, idem na zapad. A je, dobro. Idem kod braće Slovenaca, najvjerovatnije. Dobro, ako želim ti srećan put, tamo ćeš možda vidiš i zvezdaše. Pa sa njima i idem. Eto vidiš. Kaj je pamet? Znala sam, ne znam te lično, znam da si pametan dečko. Jel imaš veliku glavu? Veliku glavu. Sve je na meni veliko. Ko ima veliku glavu, računam da ima i veliki moć. Bravo, prijatelj. Tako je. A taman sam ti našao jednu... Dobro, nije važno. Čekat će ona, ima ovdje još pošteni žena. Dobro. Znači, dobro, znači, to mi je propalo. Htio sam da animiraš malo, znači, da odeš da snimiš par momaka i da kažeš ovaj, da im čestitaš na kraju krajeva, jer veruj mi, ja se ovdje kupam, pa evo, ove godine, odnosno prošle godine nisam, pretpošto sam se zadnji put okupao 17. oktobra. Znači, polako se pripremam i da ovdje u Savi kod mene i tako. Nije to sve važno, nego to je jedan vid sporta i čestitam tim momcima i devojkama koji imaju herca da... Sad je to možda malo vezano sa religijom, ali ja ti pričam za bilo šta. Kad imaš herca da skočiš, ja to uskidam kapu ljudima. Slažem se, još sad je malo toplije, a bilo je januarskih dana u minusu. Bilo je probijenje leda, normalna stvar. Meni je to pokojno tad pričao kako je to bilo pre Drugog svjetskog rata i tako dalje. Da su nekad postali čast, reč, slava i to su neke reči koje su nestale. Tako da, Znači, to propala mi ta ideja, ali dobro, sačekat ćemo da se vratiš pa ćemo vidjeti šta možemo. Nije apsolutno sigurno da ja idem sutra sa Zvezdom, ali ako ostanem, svakako ću posjetiti. Da, posjeti i eto da nam daš neku kratku izjavicu i da nam kažeš kako je to delovalo na tebe, jer prošle godine je bilo mršavo, bilo je njih 17, ali svaki početak je težak. Ha, da, za Obrenovac je to... E sad idemo ovdje, znači, o ovim tvojim temama, tu ću ti odmah reći šta kaže naš narod. Znači, neko voli popa, a neko voli popadiju. Ako ne ljubi popa u ruku, ljubit će popadiju u zadnjicu. A to je u vezi sa kojom temom? Pa ovo što si ti sad postavio, znači, ove tri tačke. Tako da, to je sada, znači, naše lično
razmišljanje, neko će ti reći ovako, neko onako, i zato ja i volim ovaj demokratski radio gde svako može da kaže. Da, zaboravio sam da napomenem, možete slobodno pričati i o svinjskim papcima koji su sinoć padali na teren. Ja ne znam, znači, da li je to bilo u prenosu, ali meni su leteli oko glave. Znači, skidem kapu na originalnosti. Originalnost, znači, je dobra, samo plašim se da će da bude kazna. Pa normalno, šta da radimo, ja sam ti rekao, ja sam gledao sam ovde na kratak kišečak i tako, u trenutku me ponula atmosfera, počelo srce da mi kuca brže i zato i ne idem više, zato što ja ne bi to mogo baš tako mirno. Mislim, eto, vidjet će, tamo je bilo 20.000 ljudi, znači još jedino otprilike 15 takvih arena, Srbija bi bila spremna za preokrete bilo koje vrste. Znači, ali dobro je bar da se na sportskim terenima prazni ta ogromna energija mladih ljudi. Tako da, što ja mislim da su čak i oni kontrolisani, ali dobro. Jesu. Normalno su kontrolni, ne kažem ja da to bez kontrole, znači to bi onda bila narav, to bi bilo mrtvi. Da, čak su, vidio sam, tuča je bila iza mene, mislim da su napali te momke koji su ubacivali te papke. Da, ma ko zna koliko je tu bilo svega i sva, mislim... Pored sve one žandarmerije oni su uspeli, mogli su svinju celu da unesu. Dobar si. Neću da pričam o tome, nego eto, drago mi je eto da se igra bar ta evropska liga i da dolaze velikani, da mi gledamo kako se recimo to igra i u Evropi. Sad izgubili smo, ali ajde sad možemo pomislimo da smo mi izgubili i na Čegru. Dobro, to smo pričali u prošloj emisiji o prevelikim očekivanjima. Ja mislim da je pravi potez ovo obaranje forme u januaru. Zvezda u top 16 nije mogla da ima više od 3, 4 ili 5 pobjeda. Sad, da li je važno, da li je 3 ili 5? Tu se slažemo. A forma bi trebalo da bude najveća u martu i aprilu kada se odlučuje da li će sledeće sezone se igrati Euroliga. Ovo što si rekao, recimo, za posetu, meni se to dopada, nažalost, ubijenom našem navijaču, ipak to su... Malo je degutantan onaj venac sa imenom Galatasaraja. Jeste, ali poslate su poruke smirenja. Da, čak je i Ataman sinoć na konferenciji za medije bio sjajan, ajde, ako možemo tako da kažemo. Nije spomenuo ni jedan incident koji se desio, nego je pohvalio publiku. Čitao sam, ja kažem to, pozdravljam roditeljima nastradalog Marka, ne može ništa da vrati dete. Vidim i onaj tamo kako je konj promenio iskaz, normalno svako se brani. Jesi bio nekad na sudu optužen? Sva sreća nisi. Eto, vidiš i to, vidjet ćeš kad budeš bio. A nemojte tako, vidjet ću. Pa kako, ako te već prate i to, mora da se brani. Kažem ti, ja sam se smeo recimo mojim advokatima kad su pričali neke gluposti, da me mama tukla sa šibom po goloj zadnjici, pa sam onda emotivno nezreo i tako dalje. Kajem, ljudi, šta to priča? Međutim, bilo mi drago, odmah ti se tu smanjuje kazna i tako dalje. To su uigrene šeme i onda... Tako, i ovaj sad rekao da je pravio roštilj, ne znam da si čitao. Da, pa... Pa to mislim dobro. Mediji su objavljale razne priče. Te pobili se međusobno, te ih napali navijači Partizana, te šiptari, te... Tako je. Ovaj s roštilja, onom, uboga, ne znam, nija, s onom kašikom za roštilj. Tako da su to priče, to će se javiti moj rođak iz grada, on će ti pričati te advokatske priče. Drago mi što sam ga juče nasmeo. Mislim da će, ja kad bi pričao kako se ja smijem kad on priča te advokatske... Nemojte, molim vas, zamolio sam vas da nemojte prepirku kod mene. To je samo malo peckanje, posebno što sam doživao da me Partizanovac brani, a plus i advokat i još za džabe. Ja mu se stvarno izbudim, zahvaljujem. E, sada da pređemo na Bojanu. Jesi rekao, treća tema je Bojana Travica? Šta, nisam vas razumeo? Rekao si mi treća tema da je Bojana Travica. Odnosno, pardon, Viktor Trojicki. A Viktor, da, nisam se setio, slabo povezujem jutros, nisam se naspavao. Ja verujem ti. Da, pa Viktor, eto, osvoji drugi turnir. Pa ne, on njega ništa, ona Travica ga ubila, umackala ga posebno. Dobro, Viktor voli malo život, a svi smo mi živi ljudi, šta ćemo sad, ne možemo svi... A i posebno sve kad mu Travica šalje poruke kako je emotivno ispunjena sa nekim tamo drugim bilazom. Kako, on počeo se... Dobro, ja mu čestitam što se vratio na teren, valjda neće više da šmrče. Nemojte tako, nije nije dokazano. Nije. Dobro, mi to ovako iz ove štampe, ove žute, čitamo. A žuta štampa objavljuje svašta, čak i da je hrvatska predsjednica imala srpskog ljubavnika. Jeste, i sad smo svi u potrazi za njim. Ko je taj Baja? Ste videli Informer jutros?
saznali smo da nije ovaj, kako se zove, Lazanski. A ste videli Informer? Ne, čitam žutu štampu. Pa pogledajte naslovnu štampu, naslovnu stranicu, morate obavezno, negde na internetu pogledajte. Na internetu sam ide Kolinda, ono kad Kolinda, izvode, da. Iz vode, pa da. Ne, nije iz vode. Sada je negde iz sobe u intimnom crnom domnom da, rublju da. I bez rublja i tako. Samo je pitanje da li je Kolinda. E, to je veliko. Kaže Vučićević, kaže, poslali mu iz Hrvatske obaveštene službe. Pa dobro, sad je to naša tema za razmišljanje koli je i tako. Dobro, šta da radimo, mi smo Srbi takav narod. I... Da, nego se vratimo na sport. Vratit ćemo se na sport, kažem, želim Viktoru sve najlepše i ovaj, teško je se to poraviti posle takvih lomova na emotivnom planu. Video si sam kako sad prolazi Ana Ivanović posle Schweinsteigera. A sve je bolja. Sve je bolja, jeste. Tako da, eto, to bi i tebi preporučio, rekao sam ti prošli put. Znači, moraš da budeš emotivno ispunjen i onda će ti sve biti lepo, evo, kao više i meni. Da, da. Smejemo se, pričamo, šta nas briga što propada sve. Da. Da, a ove Vučićeve zasluge za srebrnu medalju. Ogromne su zasluge, jeste. Da. I trebamo dodeliti ovaj. Ja mislim, ne znam da li ste vi primetili da su... Dobio srebrnu kolajinu ili? Nažalost srebrnu, nisu da, mogli, srebrnu, što, ovaj, nisu se složili Amerikanci da mu bude zlatno uruč. Eto, kako da ne. Trebamo dodeliti, ali ovde kad dobio orden Svetog Save i Vulin, pa onda što ne bi on dobio? Ja sam se krstio to kad sam video da je Julije Kul dobio ovaj, orden... Ovo je Srbija, ima jedna emisija kod vas, zove se Srbija, zemlja čuda, i to treba tako prihvatiti i onda čemu i čuđavanje. Zaista, ja opet, ljudi misle se ja šalim, ali mi smo mlada država, znači, da nisu otišli Crnogorci, mi bi još bili Jugoslavi, znači, mi smo mlada država i to su te dečije bolesti. Ja mislim da sam ti to već jednom pričao, sve će ovde biti u redu za jedno 20 do 30 godina. Mislim, približit ćemo se tim civilizacijama. Pa mislite da je vreme da se Srbija ocepi od Vojvodine, na primjer? Pa ne znam da li je vreme, ali boga mi, vidim da svi beže od nas, ide u Vojvodinu i sad ne znam... Pa mislim da ne čekamo da se oni od nas ocepe, nego da sad ugrabimo da se mi od njih ocepimo. Pa ne znam šta da ti kažem, ja vidim da oni uzimaju mađarske pasoše i rukama i nogama. Naravno, ovo je šala da me neko ne shvati ozbiljno. Da li je to dobro ili nije, ja zaista ne mogu da ulazim u to, to je već, idemo na neke političke note, ali ne vredi, 21. je vek... Ja imam isto neke anahrone metode, zastarele, ja shvatio sam da sam zastarao i tako, ali to nije razlog da ljudi napadaju ličnost, odnosno, recimo, koliko smo mi malo demokratični, juče sam imao jednu malu provokaciju kod tvoje koleginice, znači ljudi me napadaju na nekoj ličnoj osnovi, ne shvatajući da treba razgovarati o argumentima i njihovim stavovima, a normalno, pritom ti ne da nikakav kontra ili neki njegov stav šta bi on radio, ali kaže... A uporni ste da pričate o toj drugoj emisiji. Ne, pa to će se desiti kod tebe. Zato što će ljudi, evo vidjet će šta će da ti kažu, on je baraba, džubr, ne znam, ne misli konkretno za mene ili za nekog, recimo, evo za Vladu Divca, hoćemo o Vladi Divcu. Dobio je i on srebrnu kolaju. Ja znam da je dobio. Ali neće neko da ti kaže koju bi ličnost umjesto Vlade Divca. Ali će sve da ta najcrnije da kaže o njemu, o njegovom postupku, ali da da svoj predlog i šta bi on uradio i tako, to ne pa da nju napomenu. Znači to je ono, zato ja ti kažem, bio sam u par situacija ličnih i svestan sam toga, znači lako je to gledati, davati neke predloge iz udobne fotelje i tako, drugovi, to je Radovan objasnio ako si gledao Radovana Trećeg, drugovi ovako ćemo, onako ćemo i to je taj recidiv samoupravnog sistema i komunizma. Ali da se isprsiš, da uradiš nešto, da zakuješ dva eksera, to je već problem. Mislim figurativno dva eksera. Znači nešto da uradiš, da osnuješ neki klub, da pokreneš nekoga, da dva klinca izvučeš sa ulice, da ih uvedeš u salu i tako. Evo sad opet moram na lokal patriotizam kako sam ja recimo to prema momu sinu, ali ne znam da sam uspevao najmlađem. Ti znaš za Đoku Vampira kad su ga ubili tamo ovaj. Za koji Đoka mi je komšija bio. E tako, i onda je išao naslov u novostima, kaže 5 metaka zaustavilo vampira. O, desi sin, evo mi ga i sin sad je ustojio. Eto, da sam ja uspio sa ti sam proceni. I onda sam mu ja dao taj članak i krenem, zamisli sine da je napisalo sada ovde Đoka doneo 5 medalja sa olimpijade, pa sad bilo čega. Ne bi nikog zanimalo. Bravo. I ona jedna, ti znaš njegu majku, ona radi u domu za ovaj žena, ja sam bio blizak i sa njoj, mislim,
I to osjećam i kao svoj neki, jer nisam uspio, ja sam njega isto lično znao, nisam uspio da ga privučem, da se baci na sport, nego je dizo ne gvožđe i tako dalje. Vidiš kako je završio. I da ja ti kažem, ja sam onda to, eto kažem, si ne vidi. Pet metaka zaustavilo vampira, eto, to je bio naslov preko cele strane. A evo, malo crnog humora, ne znamo da li su ti meci bili srebrni, pošto... Da. A ti znaš i ko je ga upucao, znači taj dečko je bio na putu da postane jedan od vrhunskih vaterpolista i tako dalje. I sad, šta da radimo? Zato sam ti teo da te zamolim da odeš da vidiš tamo ti momci što će da skaču za... Evo, obećavam ako sutra ne odem. Bogojavljanski krst, jer to su uglavnom vaterpolisti, a ima neki džandari koji se puvaju stalno kako su oni najjači, pa sam ja teo je tu ovim godinom dokažem da nije to baš tako, ali nažalost jedna mala povreda me sprečila ove godine, ali neću da odustajem. Hoću ti kažem, imaš misiju neku, probaj nekako da animiramo te mlade ljude da krenu nekim ispravnim putem. E sad, ko je taj put ispravanja, zaista ti kažem, ne znam. Da. Znači. Još za kraj samo da vas pitam ovo persona grata, non grata, pričali smo o nomad smo pričali da to ne postoji. Bravo, bravo, to smo predvideli i ja mislim da je to dobro. Pa apsolutno. Mislim da je to dobro zato što, kažem ti, sport i politiku posebno ne treba mešati, to zaista ne treba, međutim to je isprepleteno. Ali u ovakvoj situaciji gde, pazi, reći ću ti samo jednu stvar. To je bilo skupljanje političkih poena gospodina premijera. Reći ću ti samo jednu stvar, ne znam da li je to politički, ali ti reci meni, samo reci. Mi smo zaduženi po zvaničnim podacima 23 milijarde evra. Video sam neko prepucavanje DS-a i SNS-a ovih dana. I sad u takvoj situaciji, ti da zabadaš prst u oku nekoj, Turska je i ekonomska velesila i... Ne znam šta da ti kažem. Pa, koliko sam video, traje aktivna borba između Rusije i Amerike za Tursku. Tačno. Turska tačno. Bi tu trebalo da prelomi. Tačno. Ne znam, ja eto, nisam toliko pametan, da sam pametan, aktivno bi se bavio politikom, bio bi jedan vrhunski političar, međutim, ja sam običan rob i sluga, šta da ti kažem, radim koliko mogu pošteno, trudim se da ne kršim zakon, to svakom preporučujem, međutim, ti kad vidiš da svi krše zakon od organa reda do evo sad sam čitao da je uhapšen pljačkaš neke pošte, oni skinuli mu fantom. Ono žandar, je, bravo. I to kaže jedan od najperspektivniji, kaže, bio. Dobro, sad u 40 nešto godina, da li je perspektivan, to je drugo. Ne, ovaj što ga je, kad je primio pre 20 godina, kaže, bio jedan, pa zato i otišao u žandarme, kao bio jedan najperspektivniji. E sad, kad ti to gledaš i čitaš i razmišljaš, a dobro, mi svi znamo koga je UDBA svoje vremeno regrutovala. To kad se otvore arhive, ja rekao sam ti, hoću čitam o tebi, da vidim, da li, možda si ti bio sa Kolindom, a ne, ti si suviše mlad. I samo, molim te, dozvolit ćeš mi 20 sekundi samo da se obratim, privatizovaću, znači, mom prijatelju iz grada, pošto on ima dva sina, kad ih bude oženio, onda slobodno nek mi se javi da vidi koja je to muka kad mu dođu snaje, pošto je meni juče preporučio šta bi ja trebao da radim sad tako. Tako da Dobre, znači vi i vaš rođak koristite ove emisije da se prepucavate. Ma kako, pa sad se zme, pa nego šta? Pa nisi ovde kako, što imam ovo prolećne vreme da plačem. Ja kajem, ne, i meni je drago što sam ga nasmeo. I rekao sam ti i tebi iz bilo kome. Znači ja, doći će vreme plakanje je neminovno. Znači uvijek da ti dođe, ili ako ti nastrada, ili ako ti nesam neki rođak i tako dalje. A sad dok nije to došlo, pa što da se malo ne šalimo, ne smemo i jedan drugome šaljamo neke male otrovne strelice i tako dalje. Odužili smo. Ništa, laku noć, ja prijatno, doviđenja, da... srećno, provedi se i ako volio bi da odeš u Sloveniju, pa da nam i onda nepristrasno kažeš kako je sad, pošto dugo nisam bio, kako je sad ovo u Sloveniji, posebno u termama Čateš. A moram, da, to sam htio da kažem, moram da spremim kupaće gaće tamo. Za pa ima tamo ovdje deo gde možeš i nag da se kupiš. Jel da, kao na našem ovom bazenu, što je bilo. Pozdravljam te. Prijetno. Ćao. Nastavljamo gde smo stali, a to je košarka, odnosno ABA liga. Prethodne nedelje odigrano je 17. kolo, rezultati Solnok MZT 73-76, Krka i Gokea 78-67, Budućnost Levski službeno 20-0, pošto Bugari nisu stigli. Partizan Olimpija 81-74, Metalac je dobio CDV-tu 56-55,
Crvena zvezda uz dosta muke bolja od Mege u Sremskoj Mitrovici 77-75 i na kraju Zadar je demolirao šampiona, ekipu Cibone 77-51. Dok ne uključimo sledećeg slušalaca, samo ću iščitati tabelu. Zvezda je prva sa svih 17 trijumfa, sledi Budućnost sa 14 pobjeda i 3 poraza, CDVita je treća, 11-6 skor, Partizan je na četvrtom mestu 10-7, Cibona ima 9 pobjeda i 8 poraza, slede Olimpija i Metalaca po 8 trijumfa, Krka ima 7 pobjeda i 10 poraza, Zadar uz utakmicu manje 8 pobjeda i 8 poraza, Megalex i Solnok imaju po 7 trijumfa i 10 izgubljenih mečeva, MZT je 12. sa skorom 6-11, slede i Gokea 5-12 i poslednji je Levski koji ima samo jedan trijumf. Samo još da pročitam parove ovog kola. Danas od 17 Olimpija u Ljubljani dočekuje Megu, Levski igra protiv Solnoka, takođe od 17, od 19 u Valjevu u spektaklu Metalac dočekuje Partizan, svih 2000 karata prodato za svega 2 sata. Od 21 sat MZT u Skoplju dočekuje Krku, u nedelju Cibona protiv Budućnosti u Zagrebu, u istom terminu Igokea dočekuje CDVitu, a poslednji meč je u ponedeljak od 20.30 u Pioniru, Zvezda dočekuje ekipu Zadra. Dobar dan. Dobar dan, srećna nova godina, Pavica, Palanka, Smedrevo. Takođe i vama sve najbolje u novoj godini. Hvala. Evo ja, samo da kažem s prezidentom da je u dilemi za politiku, kaže, nije mnogo pametan. Pa ni mnogi političari nisu mnogo pali. Pa da, to i nije neka kvalifikacija. Da, ima on šanse, a tako ima i iskustva, jer se družio i pomagao Vuka Draškovića, pa bilo je otcepljenje Srbije i šta ja znam, razbijanje. Čujem, pominje i Vojvodin, ima tamo i Čanka, pa neka proba, možda ima uspeha. Mislite na prethodnog slušalca? Da, da, na njega. Dobro. I mi svi volimo Baneta, pravnika, tako da bih stvarno volio i da ga čujem, ali ne na ovakav način kao što govori Spirizan. I, mislim, a ja stvarno ne volim da se ovo pretvori u prepirku, evo i njega sam opomenuo nekoliko puta. Moj omiljeni teniser Viktor Trojski, nadam se će pobedi. Pobedio je, ne znam da li ste čuli, pobedio je jutros. Dobro, i da će opet da pobedi. Da, sad... A za košarku, tamo je palo uložit prazni tanjiri, pa možda i njima uručeni onaj papci. Ja znam vrlo dobro šta su na Turci radili nekada, a i uvek se toga setim šta, kakve su zločine učinili na Srbima. Isto kao kad se pomene i Slovenija, za naši 40 mladi rezultat koji su Slovenci u Sloveniji pobijani. To nikad ne mogu da zaboravim. Dok imamo mi naše ovako dobre sportiste, ja njima verujem, verujem u njihove pobede, oni su uvek. A ovo što on, njih vide ovi UEFA i šta znam kako se već zovu, koji presuđuju. Da, mi nećemo da budemo zločinci da bi oni nas pohvalili. A mi ne znamo koji su ti ljudi koji odlučuju, oni se kriju. Oni vide naše, bacali su nam na stadion, videli ste, ljudi, sportisti su naši pod stresom. Oni ne znaju kao šta može da padne, šta može UEFA da organizuje. Iskreno da vam kažem, i zvezdini košarkaši su se juče nervirali kada su tokom zagrevanja padali ti svinjski papci na teren. Ni njima nije bilo drago. Pa dobro što nije čovjek pokupio u tanju svoj. Pa odne ovom kolegi predsedniku u ložu, ili da? Pa on je valjda od njega dobio tanje. Jeste, da, neki raritet koliko sam video je dobio. Da, da, da. Iz Gaziantepa. Tako da, ja o sportistima se najmanje, on kažem. Teško je ubiti jednog mladog čovjeka, to je neoprostivo. I još biti kažnjeni i navijači i sa njima je žao, ja njih razumem. To je najmanje što su mogli. U suštini, za mene su oni bili fini, proteklo je sve. Jeste, Marku je odata velika počast juče. I mislim da je vreme da se ta priča malo skloni u drugi plan. Svaka čast, žalit ćemo ga svi, uvek ćemo ga se sećati, ali da se okrenemo sportu. Jer osjećao se i veliki pritisak i na igračima juče, jer je cele nedelje praktično utakmica bila u drugom planu, a neke druge stvari su bile u prvom planu. Pa znam se što UEFA danas uvek nešto imaju protiv nas, mislim. Nije normalno baciti za vreme
na stadionu trebala utakmice da ti bacaš i da ne bude niko kažna, kažna Srbija. Onda sve to, ne kažem se, nisu korektni, mada to za mene ne predstavlja zapad, to su neki ljudi koji su dobro plaćeni da rade šta hoće, kao i naši političari. Tako da, sve najbolje o sportu i na, kod nas i na zapadu. Dobro. A najviše volim Rusiju. I tu smo isti. Evo, ja bih hvala da gospodin Bane pozove. Da jeste, evo, ostanite još kratko na vezi. Jeste čuli da ovaj ruski plivač hoće da, da pliva za Srbiju? Čuo sam i drago mi je. Verujem da vam je drago, dobro. Veliki pozdrav za Putina i sve Rusije. Hvala vam, uputim novo ime. Ništa, nastavljamo sa emisijom. Stali smo kod ABA lige i rezultata, odnosno najave novog kola. A što se tiče starog kola, odnosno prethodnog 17. MVP, odnosno najbolji igrač, bio je krilni centar Partizana Milan Mačvan, koji je u utakmici protiv... protiv koga je Partizan igrao prošle nedelje, protiv Olimpije, da, skupio je 30 indeksnih poena, a zanimljivo je da je u petorci kola, odnosno da su u petorci kola još 4 igrača iz Srbije, Uroš Lučić koji nastupa za MZT skupio je 26 indeksnih poena, Nikola Kalinić 25, koliko i Nikola Malešević iz Metalca, odnosno Nikola Milutinov zaključuje petorku kola sa 24 indeksna poena. Što se tiče vesti iz košarke, Partizan je prethodne nedelje kažnjen sa 4.300 evra zbog incidenata koji su se desili na utakmici protiv Budućnosti kada je meč bio prekinut na kratko. Potom na probi je bio playmaker Cetinskog Lovćena Milutin Đukanović koji neće ostati u Partizanu, to je juče izjavio trener Duško Vujošević, koji je pohvalio mladog organizatora igre, ali rekao je da on nije kalibar za Partizan praktično i rekao je da će se nastaviti potraga, a da možda neće ni biti novog playmakera u Partizanu, sve zavisi od financija. Takođe, Vanja Marinković je prethodne nedelje napunio 18 godina, automatski je potpisao četvorogodišnji ugovor sa svojim klubom. I ono što je zanimljivo je da je Valjevski Metalac dobio dva velika pojačanja, pošto su posle Nemanje Protića ugovore sa klubom potpisali Bojan Bakić i Slavko Vranješ, koji su se praktično vratili u klub jer su već ranije nastupali za Metalac. Dobar dan, imamo novo uključenje. Dobar dan, Aco. Srećna vam nova godina. Hvala, hvala takođe. Sve najbolje, puno zdravlja, a resto će doći. Tačno. I lepo da se provedeš ako ideš sutra na... u bratsku nam Sloveniju. Da, hvala. Evo je teme, ajde redom da krenem. Recimo, da počnem od ove medalje koju je dobio predsednik vlade. Kao ti kaže, meni ti kriterijumi nikad nisu bili jasni. Mada s tim medaljama, ja mislim da smo mi počeli da se baš ljuto glupiramo, ako mogu tako da kažem, u Indianopolisu. Iako se sećaš, vođen je onaj, o Bože, kako se zvao, u Partizanu je igrao kao 13. igrač. Da, i dobio je medalju umesto Radmanovića. A Radmanović koji je hteo da jede bananu u poluvremenu ili šta već, pa se tu sa Karijem Pešićem nešto zakačio i sad ovaj dobio. Smiljanić, eto, vidiš koliko jeste, je bitan. Da. On je poveden, dečko se izuzetno zalagao na pripremama, ali eto, neko je morao da bude, da kažem, 13. prase, slomilo se na njemu, ali da ga časte, povedu ga. I neka su, koštalo je nešto, ali Bože moj, to je kap u moru, nije bitno. Treba nagraditi momka, sve tu redu. Međutim, desilo se jednom, ako se sećaš iz priče, 80. je Dino Menegin u Moskvi tako skrljio Kićanovića, potpuno besmisleno nekih, ne znam, recimo 20 sekundi pred kraj, pri 15 ili 20 za nas u košarci. A Kića nije bio spreman, tek što je došao iz vojske i tako dalje, onda je Moka primio umesto njega. Ali ne administrativnom odlukom, nego ovaj valjda bio u gipsu ili šta već, ukaziva nam u pomoć, nije mogu se popne na postolje. To nam je jedino olimpijsko zlato u basketu. A to je nešto drugo. E sad ovdje vidiš, znači iz mog hira možda dobije neko ko nije čak ni ne znam, jedan sekund odigrao, nije bio na spisku. Zašto je dobio? Ja ne znam da li dobije Đilas, recimo. Đilas, mislim da nije. Evo... A predsjednik Košarkaškog saveza, tako? Da, evo sad ću vam pročitati sve ko je dobio.
pomoćni trener Jovica Antonić, Miroslav Nikolić i Milan Minić, to su sve pomoćni treneri. Tim menadžer Nebojša Ilić, skauti Goran Topić i Dragan Popov, fizioterapeuti Dušan Sajić i Velibor Kosanović, kondicioni trener Mladan Mihajlović, doktor Dragan Radovanović, ekonom Jovica Aničić i port parol Vladimir Sibinović. Zatim, predsednik Dragan Đilas je uručio uramljene originalne medalje sa svetskog kupa u Španiji ministru omladine Vanji Udovičiću, predsedniku Olimpijskog komiteta Vladi Divcu, Natali Jezdić u ime generalnog sponzora Telekom Srbija, potom Goran Milićević u ime Komercijalne banke, Gianluca Borelli u ime Swiss Gasa, Bojan Radun u ime Hebe, Sanja Lubardić u ime Nisa, Životije Jovanović u ime EPS-a, Miodrag Kostić čuveni u ime MK Grupe i Marko Bogdanović za Lasto, znači Đilas nije. Znači i Kole Šećerko je dobio, recimo, a nije dobio Đilas. Ali se Đilas zahvalio predsedniku Vlade što je uložio tolike napore. Očigledno onda, ja ne znam, prati, kažem, ja bi stao kad si došao do onih skauta, ja ne znam, ja znam što oni podrazumevaju pod tim izrazom skauting, priprema utakmice, jel? Da. E, ako sam ja Sale Đorđević i ako imam tebe i još dvojicu pomoćnika, da li je to kum Jovica ili kogoda je, nije bitno, kakvi sad posebni skauti? Ali možda ja pogrešno vidim stvari, znaš. Pa da, pre neki dan je neko objašnjavao, mislim da baš Sale Đorđević u emisiji U reketu na Areni, da Amerikanci imaju 80 ljudi koji rade oko kluba, oko reprezentacije. Super, imaju 250 miliona stanovnika i para koliko nećeš, mislim. Ali dobro, da. Moguće da ja to gledam konzervativno i na kraju nije to moja neka oblast da ja tu nešto sudim. To meni kao slušalcu, navijaču nekako može se dopadne ili ne. Ali u svakom slučaju bi sa onim ko je bio na terenu, u kojoj god funkciji, da li je maser, ili je trener, ili pomoćni trener, ili je selektor, ili šta je već, nije ni bitno, tu bi negde stao. Naravno, igrači, to je jasna stvar. Dakle, ono što je konkretno moglo da se vidi na klupi, oko klupe i na terenu, a to sad nisu, pa Jugo Petrolu, pa Boreliju, pa ili mami koja ga rodila treba, i ona dobije medalju, mislim, tati koji je sreo mamu, ili ne znam, to od meni liči na neki EPP, ali sad, šta ja znam, mislim, teško da, malo mi je to čudno i u to sve. Onda znači... Pa ja čak i da razumem to sponzorima, ajde, pomogli su financijski, iako ja se ne slažem. Ali čemu predsedniku Vlade, zašto je on zaslužen? Pazi sad, imaš tu jedan izraz koji je također neka novotarija. Ja ovako ne volim to mnogo, ali šta ću tu, živim, ne živim na Marsu. Imaš kreiranje atmosfere. Slažem se. Pa onda imaš stvaranje hemije. Pa mislim, znaš šta, ovaj mi treba da stvara hemiju, ja nemam pojma šta radi, alhemičar neki, mislim... Otišlo je to... Da, pa imao je i Sale Đorđević u ekipi te hemičare. Pa, pričali smo o tome da je to postalo sudar Napoleona i Kutuzova, a ne, recimo, ovoga Atamana i Radonjića ili igrača, mislim, na prvom mestu, a to šta im ovaj crta u onoj gunguli. Evo, juče ste se držali do 34. 5. minuta i serija, da, to ne iskustvo, šta je, nije ni važno, mislim, ali odigrali ste... Rekao dobro, je Radonjić da su bolji, i eto, ajde. Pa, to, jači su fizički, šta je, znam sad, ima i toga. I tenzija je neka bila i tako, sve to je jasno. E, tu mi se nije dopala jedna stvar, to je to s tim papcima. Prvo, aj kako je to uneto i tako dalje. Ja sam ti pričao da su meni upaljač obično na Ofkovom stadionu uzeli. Ja ne znam da li je u prenosu to bilo vidljivo, a žandarmerije je bilo više nego ikada. Bilo je dva reda žandarma između publike i terena. Pa možda su to ti što ti kaže Spiridon, ti perspektivni bili. Nemam pojma, mislim, ali možda su razgledali nove slike Kolinde, to je mnogo bitnije, znaš, jer nije poenta u tome, mogao je to biti nešto drugo, a ne taj papak. Međutim, ajde da se kladimo da će da sada krene, zašto smo recimo na muslimane bacali svinjske papke? Mislim da neće, mislim da će cela priča da bude prećutana zbog svega. Ajde, nek bude tako, u svakom slučaju će biti kažnjena Zvezda. Međutim, mislim čak da i neće biti ni kažnjena, prema sinoćnim izjavama Atamana, mislim da će sve da se zaboravi. On je sačuvan, nije mu falila dlaka s glave. Pa i to može da bude. Mislim da će sve da bude gurnuto po tepih. Da ne provociramo, da ne maltretiramo više. E sad, ova koreografija koja je napravljena je dobra, sa onom transparentom, onim, odnosno slikom da. Pokojnog Marka, to je u redu, mislim. Samo ja bi to sklonio, ne bih voleo da se to pojavi i na sledećim utakmicama. Znaš da se meni nije dopalo, recimo? Sad, malo je, kako da kažem, možda i neukusno o tome govoriti. Imaš na sajtu Kurira 6 fotografija koje su obeležile taj meč. Pisao puna arena i tako dalje. Međutim, na jednoj, pored onog uslara,
postoji klinac jedan koji je možda, daj Bože da je prvi, drugi razred osnovne škole. Da, da, drži onaj transparent. E, pazi, da. Na transparentu. Udri, gazi, kidaj, lomi, pobedi za našeg Marka. Znači, sve ovo ispred, pobedi za našeg Marka, ja bi skinuo. Da, slažem se. Lično ja, mislim... Kako ti kažem, imalo... Imaš jedna stvar koja je meni zasmetala, u samoj sali su to mogli da vide ljude. Pored Markove slike je stajala slika Velibora Dunjića. Velika. Mislim... Čemu? Taj Marko, koliko sam vidio, bio je dobar momak, student, perspektivan. Ja bih se završio fakultet ili bio pri kraju. Da. Nema neki dosije, nema ovo, nema ono. Znači, jednostavno momak koji voli taj klub, navija, eto, vidiš, i desilo se to što se desilo, nažalost, kako se desilo i sad... malo, kako ti kažem, i kad čovjek je tužan i razočaran i nešto ga boli, tu neko dostojanstvo i meni to sa njegovom slikom je u redu sad i s Bogom. Jest. Prekinuti svima, pogotovo to kidaj, šta još trebao, piše ono, udri za kolje. U redu, kada su neke godišnjice, da se to, da ga se setimo, ali na svakoj utakmici zaista nema potrebe, jer stvara veliki pritisak i na igračima. Pa nije ni njima, bez obzira što su oni kao profesionalci i to, nije im sve jedno, znaš, 20.000 ljudi i da dođu svi da ti viču da si najbolji, najlepši, najpametniji, pa nije ti baš onako lako. Da ne govorim sa što, eto, praktično sad ako izgubiš, izgubio je pokojni Marko još jednom. Ma da, ma da. Preveliki pritisak za neka su i iskusni igrači i neiskusni i tako, mislim. Nije, meni se to ne dopada. E, sa šta si pričao? Pričao si za ovo tursko suđenje. Pa da, spomenuli smo i to. Grata, persona da, i to. Persona grata. Rekli smo da to ne postoji, da je to u diplomatiji. U diplomatiji, naravno. Pa bivalo je to. Stariji se sećaju svoje vremeno, ja mislim to je počelo sa Kočom Popovićem koji je... Mada su mene podsjetili da nisam u pravu, da je Milano Gurović bio sve vremeno zabranjen ulazak u Hrvatsku. Pa, dobro, pazi, to se možda drugačije formuliše. Znaš, ali tebi je svejedno ako ti Hrvat uvijeno kaže, ako Gurović dođe sa Dražinom tetovažom, ja ne garantujem da neko neće gubije. I onda sad, da li se to sad zove persona non grata? Pa znam, ali kako je naša vize? Policija juče mogla da garantuje Turcima bezbednost? Pa, kad se to odradi profesionalno, ne može dlaka s glave da im fali. Pa šta, ne znam ja šta može ili ne može, ali ko što vidiš, pored te policije, ne tako davno uletio je dron. Pa pored iste te policije žandarmerije uletili su papci. Pa novinari su toliko to propratili, ja sam juče čuo, svinjske polutke su padale. Mi novinari uvek umemo da preteramo. Ako misle na onu francusku obradu, znaš šta, ta polutka ima 40 km. Neki navijači Partizana su se na Twitteru čak šalili, jesu li vam to sponzori, ovi Matijević i donirali pa, papke. Da, mislim, ne znam, to mi se recimo ne dopada. E sad to sa tim zabranom ulaska u Srbiju, recimo, ajde nazovi to proglašenjem za personu non grata ili kako god. To je nešto što je vrlo pipava stvar. I ne treba bude plod neke ljutnje ili frustracije ili besa, nego hladne glave. I ako se to kaže... onda najgora stvar koju možeš da uradiš je da sad ideš pa moliš ono koji je to rekao, kao što je išao Čović da preispita svoj i tako dalje. Znači, uzimala, davala, znači, to niko dece više... Pa na kraju krajeva mislim da Evroliga to ne bi dozvolila. Rekla bi, ako ne može onda uđe, ajde igrajte u Mađarskoj, igrajte u Rumuniji. Pa recimo. Ili da kad dođe do granice mi kažemo ne može, kada vratite se nazad 20-0 za Galatu i zdravo. Pa da. Jer pazi, slušao sam i gledao Anđusa kad je govorio, da li je tačno, da li nije, ne znam, ali evo, on to čovjek prati, pa sigurno zna bolje od mene, da Fener ima, čini mi se da je rekao, 35 miliona navijača, jer je to klub, ajde uslovno govoreći, nekog srednjeg i siromašnijeg sloja Turaka, a Galata kao neka ekskluziva i nešto, jel, što je onako kao šmekerski, ona ima, da li je rekao, 20, da li 25 miliona. U svakom slučaju, tri put više nego što Srba ima u Srbiji, odnosno da. Građana Srbije. Da, da, da. Sad, da li zbog toga mi treba nešto da menjamo, ja to ne znam, da li to sad mi možemo, da li to što se sad bore Rusi i Ameriji 20 godina za Tursku, šta ćemo mi tu promenimo, ali u principu najgora stvar od ishitrene odluke ti je pod nekim pritiskom menjanja te odluke. Da, pa mislim da smo govorili o tome i na Facebook grupi, ili tako? Da, onda pokazuješ neku neozbiljnost, šta to sad znači, ti si kao ozbiljan dok se ne pojave dvojica koji ti zaprete i ti odmah promeniš priču i šta ja znam, mislim... Onda čuti, teraj, savijaj se kako moraš i nemoj da se mnogo... A znate šta, našem narodu mogu da prodaju šta hoće na televiziji, pa tako da... Pa to je posebna priča. To je posebna priča. Očigledno da je to bilo skupljanje poena trenutno. Ajde, zaboravit će se, nažalost, vrlo brzo je došao novi meč, pa se nije zaboravilo. Da smo pa igrali... ista priča, sjećaš se sa Ramom? Da. Ista priča je bila, malo te ne, prebiću ga kad ga vidim prvi put.
Da, on na kraju dođe u Beograd pa ga ponovo provocira. I ne smeš da, i ti odložiš mu to 15 dana i pokažeš šta, kao neku muškost, snagu, odlučnost, ne znam, viziju, šta god. Da bi on došao i rekao ti, pa to je fakticitet Kosovo, ovo je naša republika, mislim. I tako da... Još se podsmeva to... onako, baš se vidi da se smeje čovjek. Pa da, pa uiski da se odsmeha, mislim, ali on je došao zbog toga, s njegove tačke gledišta on je svoju radio, nego zato kažem tu ili ako zagrizeš, onda ideš do kraja, ili, brate, ili političi, ali onda nemoj da mi pričaš da si sportski radnik koji stvara hemiju i klimu. Nego moramo tako, malo nas ima, jači su, imaju ljude u UEFA, FIFA, gde god, nije ni važno, i moramo da klečimo. Sad se tu može, tu smo stigli, dokle smo stigli. Što se ovog Turčina tiče, koji odgovara za to ubistvo, ja sad moram se ogradim ono što mi je bilo dostupno, znači kroz novine, jel, internet i tako te stvari. Kod njih je stiglo do faze, kako mi to kažemo, glavnog pretresa, odnosno suđenja, jel? Da. I sad njega sudija pita, ima oni smešni stvari, pravi roštilj, pa čekaj bre, pa jesi ti došao tu kao šiške bab majstor ili si došao navijaš? Ne, čak je bila priča da je on to sa društvom u dvorištu svom pravio roštilj, ne znam, pored mora, ne znam. Napali štanglama i motkama, pa je on onda mlatio, ne znam, u pravcu koga i tako dalje i tako dalje. I sad ovoga pita sudija zašto si u istrazi rekao da si ubo, samo ne znaš koga, pa se ispostavilo da je to pokojni Marko. Da, pa čak i nađen je DNK. Nađena krvna, tako konzul kaže, na njegovoj jakni ili nekom delu duksu, šta je imao. Mislite na pantalona. Ne, negde, na odeću u svakom slučaju. E sad, pazi, i to može, opet uslovno govorim, jer nemam u ruci predmet, i to može da bude na razne načine da dođe dotle. Da, u kontakt sa telom povređenog i tako dalje. Mislim, to je sad stvar postupka, ali ta priča, ja sam lagao da bi kao, šta je rekao, se pravio važan pred društvom. Da, da bi se pravio važan. Ne znam da li si čitao, sad je tu skoro neki čovjek, nije neozbiljan, 57 godina je neke dve devojke udario kolima u Surčin. Jeste, pa sakrio auto, ne znam, kod kuma. On se plaši 20 godina od čumeta, pa kad je čuo tresak, on nije shvatio da gazi decu, nego je mislio da ga je čume gađao vrećom peska. Nisam pročitao tu priču, strašno. Cementa, peska, nečega. Mislim, a što si auto vozio, ne znam, kod kuma? Pa zato što mi je trebala moja garaža za, ne znam, gajbe, spremam slavu, pa kao dosta gostiju, pa eto, prosto prostor mi je trebao. Mislim, to ti uvod ovo sa čime bi završio za tog Turčina. Znači, ne znam kako je kod njih, ali kod nas. Okrivljeni može tri stvari da radi. Apsolutno ima pravo izbora. Može da laže, može da ćuti, se brani ćutanjem, ili da govori istinu. Onoliko koliko je njemu poznato. E sad, sud će da vrednuje jedan i drugi i treći način ponašanja, iskazat će to kroz presudu. I evo, reću ti, jede, samo malo da nasmejem i moga Mehmed Pašu drugara, jedan primjer kako to advokati koriste. Svojevremeno je neki momak sa Zlatibora ovde napravio neko čudo razbojništvo, neke ljude tamo, šta ja znam, izbubado noževima i tako. I advokat ispred Palate pravde ovde mu se sudilo, stari, sad je pokojni odavno, izvadi najlon kesu i kaže ovom malom, nagrebi iz ove žardinjere ispred Palate pravde, nagrebi malo zemlje i daj mi to sa tom kesom, par grumena. I sad završna reč i on kaže, dete, siroče, ne znam, otac mu umro, tragično nešto, poginuo tamo. Evo, dono je sa očevog groba, kaže, par grumena zemlje, kleo mi se da on to nije radio, plakao na, znaš, zemlji, nad zemljom sa groba očevog, je tako. Prema tome, i to imaš, legitimno je. Hoćeš, nećeš. E, tako je ovaj izmislio pesak, ovaj, ne znam, će da izmisli, na kraju nije ni imao nož, na kraju će biti, ja nisam ni bio tu, ili već, njegovo je to pravo. Da, plašim se da će to da se završi prilično onako kako mi ne očekujemo. Pa evo, ajde, čućemo se, bit ćemo živi i zdravi, Bogu hvala i za neki mjesec. Ajde se kladimo da će ovako da ide. Prvo će kod nas da opada interesovanje. Da, pa već je opalo. Pa, opalo je, ali ovo će totalno, znači, da se završi ta stvar. Sjeti se sa malim Lukom Jovanovićem, nema veze jedno s drugim, mislim, ali generalno sa malom Tijanom, sa ovim svojim, sve to što je kao bilo nešto, tresla se nacija, svako imao svoje mišljenje, ovaj bi ono, onaj bi po kratkom postupku, onaj po dugom. I pljas, nema ništa. Poneko nešto malo vidi zatvora ili neke nanogice ili šta već bude, uglavnom to se sve slegne i pojeo vuk magarca. Tako, to je verovatno i ljudska priroda, nismo mi tu nešto specifični, ali tako mu je, kako mu je. Međutim, aj sad, možeš dve stvari da uradiš, ti i ja i bilo ko. Možeš da veruješ u turske sudove, recimo. Pa to nam jedino preostaje, šta drugo? I ako to, šta možeš drugo? Da kažeš, ma ti Turci su pokvareni, mislim to, primili su pare, ne znam, politika se umešala, može i to da bude pristup, ali lično mislim da je to
daleko odmaklo, eto juče spaljen dres Galatasaraja. Da, to sam video negde u medijima. To je postao neki uobičajeni način. Nekad je to bilo, ne znam, Zvezda Partizan, potimanje zastava, pa posle pokazivanja koliko smo mi vama ili vi nama oteli, pa ne znam, ovo ono. Verovatno je to zacarilo širom Evrope, ali vidiš, oni se sada pecaju samo na to, ne smeš da pokažeš, na primer, rasizam. Ili da kažeš za koga ono beše, ko su, je li Totehem beše klub za koji Jevreji? Da, jeste, da, antisemitizam. Ne smeš rasizam, antisemitizam, a to, papci, spaljivanje dresa, pa pretnje, transparenti na kojima piše, recimo, sve ćemo vas pobiti, poklati. Evo samo jedan primjer, ne znam da li se to opet, da kažem, u prenosu vidjelo, bio je transparent na kome je nacrtana svinja. I sad jedan kolega tu pored mene iz Reutersa kaže, ovo će skupo da nas košta. I ja kažem, zašto, šta sad, to je super fora. Kaže, aha, sjeti se Partizana i Jevreja i antisemitizma, za njih je to uvreda, za Turke je uvreda ova svinja. Pa mislim, aj sad, ne treba ti tu, ne znam, da budeš, otko znam, završiš bogosloviju da bi to znao, da oni ne jedu svinjetinu i da, zašto, na kraju znao je i taj koji je nacrtao svinju, to je ono što ne valja, i znao je taj koji je bacao papke. On je apsolutno znao zašto ne baca, recimo, otko znam, pileće, batake, možda su skupljili. Jasno, pa jasno je da je to bilo na verskoj osnovi. Ej, sada, ukoliko ne bude nekog razumevanja i neke želje da bude ono mir, niko nije kriv. Mislim da će se tako završiti. Dalje. Mislim da će tako. Pa daj Bože da bude tako, ali mislim, to ne bi trebalo da ima, što bi se reklo, pravo građanstva. Treba izbjegavati takve stvari. Sreća je što ti papci nisu nikog pogodili. Eto. Pa eto, tu će nešto se možda nađe solomonsko rešenje, nemojte više nikad, ovi će kažu nećemo, i pogotovo kad dođe sada, ne znam, neki ruski klub ili španski. Da, sad sledi Alba i Žalgiris, tako da... Da, bit će mirnije, sigurno, ali ovo je prvo, da se ne vraćamo sada, ne trošim vreme bez veze. Ti znaš da ima onih dirigovanih, poludirigovanih, ovakvih, onakvih žrebova. Znači, ovo je moglo se izbjegne nekako. Naprimer, kao što je moglo se izbjegne da Srbija i Albanija budu u futbolu u grupi. Iste večeri kada se završilo protiv Laboral kuće i kad se znalo da ćemo ići na Galatasaraj, ja sam bio u jednom društvu sa ovim direktorom Ristovićem, direktorom Zvezde. Aha. I pitao sam ga to, jeste li kontaktirali u Evroligu povodom toga. Rekli su, jesmo, rekli su nam nema šanse, ako bude tako, morate da igrate jedni proti drugi. Jeste sad, znači ti u futbolu možeš da se pozoveš na neke razloge, tenzija ili ovoga ili onoga, i da ti se izađe u susret, pa su dali izjavu iz UEFA da to nisu tražili ni Srbija ni Albanija, ali znači mogli su, a nisu, a vidiš ovde nema šanse da prođe, nemoj tražiš bez veze jer ćeš biti odbijen. Vrlo, vrlo čudno, ali dobro, eto, u tome si, i šta sad, ili napusti takmičenje, ili se potrudi, u redu, izgubili su generalno, i upravo si ti tu neke šanse o nekom ulasku, ne znam dalje, verovatno su teorijske, mnogo jaka grupa, i ovo je dobro kako ste igrali, i sad šta je tu je, idemo dalje. A ovo ostaje da verujemo da će ipak nekakva pravda da pobedi, nije to ni mala kazna, sad uvek kod svake kazne ti imaš okrivljeni koji dobije kaznu, on vrišti da je velika, oštećeni uvek smatra da je to premalo, i tako mu to dođe, i tako se živi, ali sve o svemu dobro što je prošlo u krajnjoj nekoj liniji bez nekih povreda i opet smo... Ostaje nam da vidimo još kako će to u Istanbulu da bude. E, verovatno druga priča, ali slušao sam ovog Atamana, jedna vrlo, vrlo korektna izjava, čak i preko nečega što sam ja očekivao, da je shvatio smo mi veliki narod, da se osjećao dosta dobro, ugodno, lagodno, sportski. Znači, na nesreću, ja sinoć nisam mogao da ostanem na konferenciji, hteo sam da ga pitam nešto, ali morao sam da žurim nazad. On, u trenutku te izjave da su srpski navijači teroristi, on je i tad znao koliko su veliki Duda Ivković, Željko Obradović, svi ti njegovi prijatelji iz Srbije, pa je na trenutak zaboravio, pa je rekao da su Srbi teroristi. E pa jeste, a pazi, on nije samo trener Galate, nego je Turčin. I Turčin i selektor Turske, ali tako? Mislim da nije. Ja mislim, nisam siguran. Ili je bio ili još uvek, proveri to, ali nije ni važno, hoću da ti kažem, i to ti je sada, imaš izjave za unutra, a imaš izjave i za spolja. E, to se ljudi tu preigraju, znači za unutra pali vatru, podiži tenziju, predstavljaj se kao, eto recimo, persona će biti non grata taj i taj, a onda prema spolja, kao izmisliš Čovića, te zamoli da odustaneš i da promeniš odluku, pa kažeš, evo koliko je srce u junaka. Da se stegu i povukao sam odluku svoju. Znači ja nisam
bandoglav, beskompromisan u onom lošem smislu, nego znam i da različim. Pa ćemo da se pozovemo i na hrišćanstvo, hrišćanski pa praštati. Pa mislim i na oca ovog i onog i monaha, mislim, ali ako smo i mi kvarni, što ne bi bio ataman? I mislim ostatak sveta, što, kao samo mi smo kvarni ili opet pa samo smo mi pošteni i čestiti. Istina negdje u sredini, ali bitno je da su sve glave na ramenima, to što se izgubilo drugi put će se pobedi i to je to. Važi, oca, samo trenutak, ostanite na vezi, ima pitanje preko Skype-a baš za vas. Aleksandar Nikolić, ne znam da li ga znate, zamolio me da vas pitam, iako nije pitanje u vezi emisije. Vaše stručno pitanje, u kući postoje dva vlasnika i oba su dala za restituciju isto zemljište. Da li imam pravo uvida u njenu dokumentaciju? Eto, imaš, to je... imaš kao jedan od učesnika u postupku, bilo kom, on ili njegov punomoćnik sa uredno predatim punomoćem ima pravo da izvrši. To nisu nikakve državne tajne, vojne ili ne znam kakve. Nemoj oznaku poverljivo, strogo poverljivo i ostalo. Prema tome, stranka koja je učesnik u postupku, odnosno punomoćnik, da li će biti iz redova advokata ili ne, svejedno, sa urednim punomoćem u svakom trenutku može da izvrši uvid u spis. Možda se desi, recimo, dešava se u sudu, ovde nije slučaj to, ali dešava se da je iznet predmet sudi, pa onda nije običaj da mu ideš u kabinet ukoliko ga ne poznaješ, pa tu, nego čekaš, recimo, dođeš sutra u pisarnicu, on vrati predmet, pa ti pogledaš, ali ovde to može, sasvim sigurno. Ništa, Bane, ostani još malo kratko na vezi, pošto vidim da Aleksandar kuca poruku, zamolio bih ga da to što brže odradi, da, ovaj, da ne zadržavamo emisiju. Sariđe, da kaže, vidi ga advokat pokvareni. Šta se dešava sa štrajkom? Vi ste i dalje u štrajku? Gotovo. A gotovo? Dobilo neko glasanje u Sava centru. Pa šta ja ti kažem? Sve što smo tražili dobili smo. Da li je to neko mnogo, da li je to neko malo? A šta, povučen je zahtjev za ostavku ministra? Zahtjev za, on je u ovom trenutku povučen, ti to, e sad vidi, i to ti je sada malo, neću kažem, pokvareno ili politički, ili pokvareno ako hoćeš. U ovom trenutku da, ali čekamo odluku Ustavnog suda po pitanju ovih zakona koje smo, eto sad da kažem, uspeli da izdejstvujemo da se promene. Ukoliko bi Ustavni sud, a ne znam kako bi drugačije mogao, mada mislim sve može, ako bi rekao da su neustavni, e onda, gospodine ministre, mi nastavljamo da radimo, ali ostavljamo ti rok da siđeš s vlasti sam ili da te smeni onaj ko te postavio, ali mislim da nije... Previše bi bilo maltretiranja i ne bi obesmislilo bi stvar da se insistira na njemu, a zameni ga neko još gori. Da, slažem se. Jer od Zorana, po meni, od Zorana Stojkovića, dobrog ministra pravde nema. To ne znam, ali... Pa mislim, ja to kao da kažem iz struke, sve gori i gori dolaze. Kad si mislio da je ona Malovićka najgora, vidiš, nije. Ništa, Aleksandar vam se zahvaljuje na savetu. Aha, ništa, pozdrav za Acu, pozdrav za sve. Hvala vama, Bane, na upućenju. Čujemo se. Sad ćemo na kratku muzičku pauzu, pa se vraćamo za 7-8 minuta. 361 5361, pozivni za Beograd 011. Posle košarke osvrnut ćemo se na dešavanje u tenisu, pošto u ponedeljak, odnosno noć između nedelje i ponedeljka po našem vremenu, počinje prvi Grand Slam turnir Australian Open u Melbourneu. Prethodne nedelje završeni su turniri u Chennaiju, Brisbaneu i Dohi, u Indiji je triumfovao Wawrinka, u Australiji Federer koji je hiljaditom pobedom u karijeri došao do trofeja u Brisbaneu, a u Dohi je bio najbolji David Ferrer. Ove nedelje rekli smo već da je Viktor Trojicki triumfovao u Sidneju pobedom protiv Rusa sa kazahstanskim pasošem Kukuškina, pobedevši ga sa 6-2-6-3. Bilo je to prvo ATP finale u kojoj su se kvalifikovali, odnosno do kojeg su došli igrači koji su prošli kroz kvalifikacije. Takođe i na turniru u... samo trenutak, na turniru u Aucklandu triumfovao je kvalifikant Čeh Jiří Veselý, koji je u finalu bio bolji od Francuza Adriana Manarina. Što se tiče devojaka, prethodne nedelje u Brisbaneu je Šarapova dobila Anu Ivanović u finalu, u Aucklandu Venus Williams je triumfovala, dok je u Shenzhenu bila najbolja Rumunka Simona Halep. Ove nedelje u Sidneju je triumfovala
Čehinja Petra Kvitova, koja je u finalu bila bolja od svoje sunarodnice Karoline Pliškove, dobivši je sa 7-6, 7-6, dok je u Hobartu najbolja bila Heather Watson, koja je u finalu bila bolja od Madison Brangle iz Amerike, pobedivši je sa 6-3, 6-4. Najbolji srpski teniseri Novak Đoković i Ana Ivanović na startu Australijan Opena sastaće se sa igračima iz kvalifikacija, odlučeno je žrebom u Melbourneu prethodne noći, odnosno dve noći iza. Đoković je postavljen za prvog nosioca, njegov protivnik u drugom kolu bit će pobednik duela između Rusa Kuznjecova i Alberta Ramosa Vanjolasa iz Španije. U polovini u kojoj je Novak Đoković nalaze se Stanislas Wawrinka, Kane Nishikori, David Ferrer, John Isner, Miloš Raonić i Gael Monfils, dok su na drugoj strani Federer, Nadal i Murray. Dušan Lajović će u prvom kolu igrati protiv Ukrajinca Sergeja Stahovskog. U slučaju pobede u narednom kolu bi ga čekao bolji iz duela Ferrera i Belucija. Viktor Trojicki, koji je trijumfovao u Sidneju, će za prvog protivnika imati upravo Iržija Veselo, koji je također osvojio titulu danas, a naredni protivnik u slučaju pobede mogao bi da mu bude Leonardo Mayer ili John Millman. Australijanac Sam Groth bit će prvi protivnik Filipa Krajinovića, koji bi u slučaju pobede u narednoj rundi igrao protiv boljeg iz meča Tanasi Kokinakis, Ernest Gulbis. Što se tiče ženske konkurencije dama, Ivanović je postavljeno za petog nosioca, ukoliko na startu savlada teniserku iz kvalifikacija, čeka je bolja iz duela između Polone Herzog i Chiang Wang, a od favoritkinje u njenom delu žreba nalaze se Rumunka Halep, Kanađanka Bošar, Ruskinja Šarapova i Nemica Angelique Kerber. Protivnica Jelena Janković u prvom kolu bit će Timea Baščinski iz Švajcarske, a ukoliko ona bude uspešna na startu, mogla bi u narednom kolu da odmeri snage sa iskusnom Japankom Kimiko Date Krum ili kvalifikantkinjom koja će izaći na megdan Japanki. Aleksandra Krunić će igrati protiv Amerikanke Lauren Davis, u narednom kolu bi mogla da je čeka Venus Williams ukoliko savlada Mariju Terezu Toro Flor. I na kraju Bojana Jovanovski će imati najteži zadatak na startu, pošto igra protiv Italijanke Roberte Vinci, a ukoliko preskoči tu prepreku, u narednom kolu je čeka pobednica meča Anne-Sophie Mestach i Jekaterina Makarova. Prethodne nedelje izašla je i nova ATP lista, Novak Đoković i dalje drži prvo mesto, dok su Dušan Lajović i Viktor Trojicki ostvarili manji napredak u odnosu na nedelju pre toga. Najbolji srpski teniser ima 11.405 bodova, iza njega su Roger Federer sa 9.875 i Rafael Nadal, koji je skupio 6.585. Među 10 najboljih nalaze se još Stanislas Wawrinka, Kei Nishikori, Andy Murray, Tomaš Berdih, Miloš Raonić, Marin Čilić i David Ferrer. Dušan Lajović je plasman popravio za 3 mesta, a Viktor Trojicki za 2, pa sada zauzimaju 65. odnosno 92. poziciju. Viktor očekuje i novi skok na ATP listi, pošto je osvojio turnir u Sidneju. Filip Krajinović je pao za 3 mesta, pa je sada 96. Ilija Bozoljac je na 205. mestu, što je za jedno mesto slabije nego pre 7 dana, dok je Peđa Krstin na 247. poziciji. Kod devojaka, Ana Ivanović i Jelena Janković su napredovale, dok je Bojana Jovanovski nazadovala na WTA rang listi. Aleksandra Krunić je došla do najboljeg plasmana u karijeri. Ivanovićeva je plasman popravila za 2 mesta, pa ponovo zauzima 5. poziciju, a ispred nje su Serena Williams, Marija Šarapova, Simona Halep i Petra Kvitova. Jankovićeva je sada 15. teniserka sveta, dok je Bojana Jovanovski pokvarila plasman sa 2 mesta i trenutno je 58. teniserka sveta. Posle dobrog nastupa u Šenženu, Aleksandra Krunić je napredovala za 8 mesta i nalazi se na 76. poziciji, što je najbolji plasman u karijeri.
dok je Jovana Jakšić napredovala za jednu poziciju, pa je sada 126. na svetu. Jakšićeva neće igrati u glavnom žrebu Australijan Opena, pošto je poražena već u prvom kolu kvalifikacije od Čehinje Lucije Hradecke sa 2-0, po setovima 6-3, 6-3. Takođe u kvalifikacijama za muški deo žreba poraženi su Peđa Krstin, koji je izgubio od Italijana Luke Vanolija sa 2-0, po setovima 7-6, 7-6, i Ilija Bozoljac, od kojeg je bio bolji Francuz Laurent Locolli, koji je triumfovao sa 6-3, 7-6. Bojana Jovanovski je bila na korak od plasmana u četvrti finale turnira u Hobartu, ali je poražena od osme nositeljke Amerikanke Alison Riske rezultatom 2-1, po setovima 6-2, 4-6, 6-1. Naš deveti predstavnik na Australijan Openu bit će Nenad Zimojić, koji od ove sezone igra u paru sa Pakistancem Aisamom Ulhak Kurešijem, sa kojim je zajedno prethodne nedelje igrao u Sidneju. Srpsko-pakistanski dubl je u četvrtfinalu poražen od Šveđanina Roberta Linšteda i Poljaka Marcina Matkovskog rezultatom 2-0, 6-4, 6-3. Toliko što se tiče tenisa, sada ćemo se baciti na fudbal, odnosno ono što je ostalo od fudbala u Srbiji. Pre svega Partizan, fudbaleri Partizana će tokom priprema za prolični deo sezone odigrati čak 9 kontrolnih utakmica, a za sada su poznata imena 8 rivala. Crno-beli će prvu proveru imati 23. januara u Beleku protiv Dinama iz Moskve, potom 27. januara sledi duel protiv Ciriha, a potom 29. januara protiv Bečke Austrije. 31. januara sledi povratak u Beograd, da bi 4. februara u prestonici odigrali prijateljski meč protiv Sinđelića. Potom sledi drugi odlazak u Tursku, gde će već 7. februara igrati protiv Sarajeva. Dan kasnije je predviđeno još jedan duel, ali za sada nije poznato protiv koga. 10. februara Crno-beli će igrati protiv Liteksa. Dva dana kasnije rival je Maribor, a za generalnu probu planiran je duel protiv mađarskog Đera. Partizanovci trenutno treniraju u Zemunelu i Košutnjaku, pre svega su u pitanju kondicioni treninzi, radi se bez lopte. Što se tiče prelaznog roka, Stefan Babović je prethodne nedelje potpisao ugovor sa Partizanom, po treći put će nositi crno-beli dres. Kada su u pitanju odlasci, najizvesniji je odlazak Vladimira Volkova, za koga je zainteresovan južnokorejski Hyundai. Potom, vrlo je moguće da će Partizan ostati bez Danka Lazovića, kojeg bi Aleksandar Stanović, bivši trener Partizana, rado voleo da vidi u njegovom novom klubu, Peking Enterprise-u, kineskom drugoligašu. Što se tiče Petra Škuletića, najboljeg strelca i igrača Partizana, i dalje je aktuelna priča o njegovom odlasku. Nakon što je odbijen Lille, koji je nudio 2,5 miliona evra na ime obeštećenja, u priču su se uključili Anderlecht i neimenovani kineski klub, a juče se pojavila priča i u vezi Borussia iz Dortmunda, koja je navodno planira da plati Škuletića 4 miliona evra, samo je pitanje da li već u ovom januarskom prelaznom roku ili tek na leto. Od priča vezanih sa Partizanovce, takođe je interesantno da je bivši igrač ovog kluba i reprezentativac tadašnje države, Zoran Mirković, postao trener i odlukom nove uprave Partizana bit će novi šef stručnog štaba Teleoptika, filijale crno-belih. Zvezda. Na pozajmicu je stigao reprezentativac Nigerije Fuad Salami,
Ali bez obzira na to, on neće putovati sa ekipom na pripreme u Sloveniju, pošto nije uspio da dobije šengensku vizu, jer Evropska unija baš i ne gleda blagonaklono na državljanje Nigerije zbog čestih građanskih ratova, sukoba u toj državi, pa su državljani ove zemlje u problemu kada je pitanje putovanje u države Evropske unije. Darko Lazović je prethodne nedelje bio u Genovi, obavio je preglede, razgovarao sa čelnicima kluba, ali za sada još uvijek nije ništa potpisao, pa je pitanje da li će uopšte otići u redove ovog italijanskog prvoligaša. Ostali odlasci su i dalje ad acta, interesovanje Genka za Lazića, navodno interesovanje Eintrachta za Kovačevića, međutim konkretnih priča nema. Ono što je novo je da su Zvezdu tužili i bivši igrač Samoa i nekadašnji trener i Prosinečki i Stojanović, pa će klub biti u dodatnom problemu što se tiče registracije igrača koji su došli u toku zime u klub, a pored toga je vrlo verovatno da će Crvena Zvezda biti kažnjena oduzimanjem bodova od strane FIFA, najpre 3, 6 ili 9, a potom sledi selidba u niži rang ukoliko sva dugovanja ne budu bila isplaćena, a govori se o cifri od oko 12 miliona evra do kraja marta. Pored toga, vesti Crvene Zvezde, Nikola Karaklajević i Milan Jokić su prethodne nedelje raskinuli ugovore sa klubom i već sada su pronašli novu destinaciju, a to je Voždovac. Kada su u pitanju transferi naših igrača, sve izvesnije da će Nemanja Vidić ostati u Interu, pošto je Roberto Mancini zadovoljan njegovim igrama. Vidić je čak u prethodnom kolu postigao jedan pogodak za klub iz Milana. Nastasić je prešao u Schalke iz Gelsenkirchena na šestomesečnu pozajmicu. Nemci će plaćati njegovu platu koja iznosi čak 95.000 evra do juna, a potom će odlučiti da li će ga zadržati u klubu. U ponedeljak je dodeljena i zlatna lopta najboljem igraču sveta. Po očekivanju za najboljeg je proglašen Cristiano Ronaldo, koji je osvojio preko 30% glasova. Najbolji trener je selektor Nemačke Joachim Löw, najbolji golman je takođe član Pancera Manuel Neuer, dok je za najlepši gol proglašen pogodak reprezentativca Kolumbije Jamesa Rodrigueza. U najboljem timu, pored Manuela Neuera, u odbrambenoj liniji nalaze se Filip Lam, David Luiz, Sergio Ramos i Thiago Silva, zanimljivo dva Brazilca, iako su primili 7 golova u polufinalu svetskog prvenstva protiv Nemačke. U veznom redu, pored Andreasa Inieste i Tonija Krosa, nalazi se još Angel Di Maria, dok napadački trio čine Leo Messi, Cristiano Ronaldo i Arjen Robben. Pogledat ćemo šta se dešavalo prethodne nedelje u prvenstvima najjačih liga. Najpre Serija A, odigrano je 18. kolo, Sassuolo Udinese 1-1, Torino Milano takođe 1-1, Inter je bio bolji od Genove 3-1, treći gol postigao je Nemanja Vidić, Sampdoria je savladala Empoli sa 1-0, Roma je Lazio 2-2 u gradskom derbiju, Verona Parma 3-1, Fiorentina bolja od Palerma 4-3, Cagliari je bio bolji od Cesene 2-1, Atalanta i Kijevo su podelili bodove 1-1, i Juventus je triumfovao u derbiju kola protiv Napolija na San Paolo sa 3-1. Na tabeli, Juventus je prvi sa 43 boda, sledi Roma sa 40, Lazio je treći sa 31 bodom, potom slede Napoli i Sampdoria sa po 30, Fiorentina i Genova imaju po 27, Milan 26, Inter je tek 9. sa 25, koliko ima i Palermo, sledi Sassuolo sa 24, Udinese ima 23, Verona 21, Torino 19, Empoli i Kijevo po 18, Atalanta 17, Cagliari 15 i poslednje mesto dele Parma i Cesena sa po 9 bodova.
u 19. kolu. Danas se sastaju Empoli i Inter, Palermo i Roma, a u nedelju su na programu utakmice Lazio-Napoli, Cesena Torino, Kijevo, Fiorentina, Genova sa Suolo, Milan, Atalanta, Parma, Sampdoria, Udinese, Cagliari i Juventus, Verona. Tokom nedelje u Italiji su igrane i tri utakmice, odnosno četiri utakmice osmine finala Kupa. Milan je na svom terenu savladao sa Suolo i plasirao se u četvrtfinale, u kojem će igrati protiv Lazija, koji je bio bolji u gostima Torina sa 3-1. Parma je na svom terenu savladala Cagliari sa 2-1, dok je Juventus napunio mrežu Verone, pobedio je sa 6-1. Premier Liga, prethodne nedelje igrano je 21. kolo. Sunderland Liverpool 0-1, jedini gol za goste postigao je Lazar Marković, bio je to njegov prvenac u Premier Ligi. West Bromwich je bio bolji od Hull City-a sa 1-0, Swansea i West Ham su podelili bodove 1-1, Leicester, Aston Villa 1-0, Everton, Manchester City 1-1, Chelsea, Newcastle 2-0, Burnley, Queen's Park 2-1, Crystal Palace, Tottenham 2-1, Arsenal, Stoke 3-0 i na kraju Dušan Tadić je utišao Old Trafford, postigao jedini pogodak za Manchester, za Southampton u duelu sa Manchester Unitedom, pa su Sveci sada usamljeni na trećem mjestu sa 39 bodova, ispred njih su Chelsea koji je prvi sa 49 i Manchester City sa 47. Na četvrtom mjestu je United sa 37 bodova. Slede Arsenal sa 36, Tottenham ima 34, West Ham 33, Liverpool je 8 sa 32, slede Swansea sa 30, Newcastle 27, Stoke 26, Everton i Aston Villa dele 12. mesto sa po 22, West Bromwich ima 21, Crystal Palace i Sunderland po 20, koliko ima i Burnley, a u opasnoj zoni su Hull i Queen's Park sa po 19, odnosno Leicester sa 17 bodova. U toku nedelje igrane su i ponovljene utakmice treće kola FA Kupa. Fulham je bio bolji od Wolverhamptona posle boljeg izvođenja penala. Bristol City je savladao Doncaster sa 2-0, Chesterfield s Cantor 2-0. Posle produžetaka West Ham, Everton, klub iz Londona ide dalje pošto je bio bolji u penal seriji sa 9-8, Bradford Millwall 4-0, Ipswich Town Southampton 0-1 i Tottenham Burnley 4-2. U Bundesligi je dalje pauza, prva prolazna kola je tek 29. januara. Što se tiče primere, prethodne nedelje igrano je 18. kolo, Levante Deportivo 0-0, Real Madrid Espanyol 3-0, Malaga Villarreal 1-1, Celta Valencia 1-1, Eibar Getafe 2-1, Almeria Sevilla 0-2, Atletic Bilbao Elche 1-2, Granada Real Sociedad 1-1, Barcelona Atletico Madrid 3-1 i Rayo Vallecano Cordoba 0-1, klub Miroslava Đukića je uspeo da pobegne iz opasne zone. Tabela, Real Madrid je prvi sa 42, Barcelona 41, Atletico Madrid 38, Sevilla 36 bodova, Valencia 35, Villarreal ima 32, Malaga bod manje, na osmom mestu je Eibar sa 27, sledi Celta koja je prekinula niz poraza i sada ima 21 bod, Espanyol i Rayo Vallecano imaju po 20, Real Sociedad 19, koliko i Atletic, Cordoba je sada 14. sa 18 bodova, Getafe ima 17, Deportivo isto toliko, Almeria 16, koliko i Levante, Elche i Granada imaju po 14 bodova. Imamo javljanje preko Skype-a, ispravlja me jedan slušalac koji kaže da nije u pitanju James Rodriguez, nego James Rodriguez. Zbog španskog jezika, ja koliko sam čuo, momak je dobio ime po Jamesu Bondu, pa ga iz tog razloga zovem James Rodriguez. Prethodne nedelje igrane su i utakmice Kupa Španije, samo trenutak. Revanš mečevi
osmine finala su u pitanju. Atletik Bilbao Celta 0-2, s obzirom da je u prvom meču Bilbao slavio u Vigu sa 4-2, Baskijci idu dalje. Levante je bio bolji od Malage sa 3-2, ali je Malaga u prvom meču triumfovala 2-0, pa ide dalje. Real Sociedad, Villarreal 2-2, dalje idu, ide žuta podmornica, pošto je u prvom meču minimalno triumfovala. U derbiju Madrida, Real Madrid, Atletico Madrid 2-2. Dalje ide Atletico, pošto je u prvom meču triumfovao sa 2-0. Espanjol je bio bolji od Valencije sa 2-0 i to mu je bilo dovoljno proći dalje, pošto je u prvom meču su Slepi miševi triumfovali sa 2-1. Getafe, Almeria 1-0, dalje ide klub iz Madrida, pošto je u prvom meču bilo 1-1. Pardon. Sevilla, Granada 4-0, dalje idu Andalužani, pošto su u prvom meču bili bolji sa 2-1. I Barcelona je u drugom meču napunila mrežu Elčea 4-0 posle prvih 5-0 ukupnim rezultatom 9-0 ide, dalje idu Katalonci. Francuska liga, prethodne nedelje igrano 20. kolo. Montpellier Olympique Marseille 2-1, Bastia PSG 4-2, Reims Saint-Étienne 1-2, Nice Lorient 3-1, Lille Caen 1-0, Guingamp Lens 2-0, Evian Rennes 1-1, Nantes Metz 0-0, Olympique Toulouse 3-0 i Monaco Bordeaux 0-0. Olympique iz Liona našeg Milana Biševca se probio do prvog mesta sa 42 boda. Sledi Marseille koji ima bod manje. Saint-Étienne na trećem mjestu sa 39, Paris Saint-Germain ima 38, Monaco 33 borda, Bordeaux 32, Nantes 31, Montpellier i Rennes imaju po 29 poena, Nica je 10. sa 28 koliko ima i Reims, Lille 27 bodova, Guingamp 25, Bastia i Toulouse po 21, Lorient i Metz po 20 koliko ima i Evian u opasnoj zoni, a na posljednjena dva mesta su Lens sa 19 i Caen sa 15 bodova. U 21. kolu koje su sinoć otvorili Bordeaux i Nica, pobedili su gosti sa Sredozemlja sa 2-1. Danas od 17 časova igraju Lens Olympique Lyon, u timu iz Lyona neće biti Milana Biševca zbog lakše povrede, Caen dočekuje Reims, Lorient igra protiv Lila, Metz Montpellier, Monaco Nantes, Toulouse Bastia, u nedelju od 14, Paris Saint-Germain Evian od 2 sata, Rennes Saint-Étienne od 17 i Olympique dočekuje Guingamp u večernjem terminu od 21 sat. Toliko što se tiče fudbala, osvrnut ćemo se na dešavanja u vaterpolu. Posle utakmica trećeg kola Lige šampiona koje su odigrane prethodne tokom nedelje, danas na Banjici od 20 sati ekipa Partizana dočekuje ekipu Galatasaraja i to uz prisustvo publike, iako je ranije najavljivano da gledaocima neće biti dozvoljen ulazak na bazen. Umeđu vremenu je odluka policije promenjena, pa će Partizanovci imati pomoć najvatrenih navijača i u ovom duelu. Tokom nedelje Partizan je u meču trećeg kola poražen od Solnoka sa 12-7. Crno-beli su pružili solidan otpor mađarskom timu sve do sredine treće četvrtine kada je rezultat bio 6-5. Ali su iskusni Mađari u nastavku pružili daleko bolju igru i ubedljivo triumfovali. Fatalan po Partizan bio je bivši igrač ovog kluba i reprezentativac Srbije Milan Aleksić, koji je postigao 5 pogodaka. Ja se iskreno ne sećam kada je on postigao toliko golova na jednom meču. Stefan Mitrović je dodao 2, koliko i Deneš Varga, a jedan gol postigao je i treći reprezentativac Srbije Živko Gocić. Što se tiče Partizana, najefikasniji je bio Dušan Mandić koji je postigao 4 gola, a po jedan pogodak dali su Bugogov, Jakšić i Stojanović.
Za razliku od crno-belih, vaterpolisti Radničkog iz Kragujevca su bili uspešni, oni su do prve pobede stigli savladavši aktuelnog prvaka Evrope Barcelonetu na svom bazenu u Kragujevcu. Rezultat je bio 12-7 po četvrtinama, 2-2, 4-4, 3-1 i 3-0. Meč u Kragujevcu nije dobro počeo po domaći tim, Španci su poveli sa 2-0, ali su Kragujevčani do kraja prve četvrtine uspeli da dođu do izjednačenja. Ta neizvesnost je trajala do kraja prvog poluvremena, a onda su Šumadinci u trećoj i četvrtoj četvrtini potpuno deklasirali protivnika. Dedović je bio najefikasniji sa 3 pogotka. Trajković, Vuksanović i Ćuk su postigli po 2, po jednom su se u strelce upisali Marković, Vrlić i Petković. Što se tiče Triglav regionalne lige, naše ekipe su prethodnog vikenda imali solidne rezultate, zabeležene su 3 pobede, samo jedan poraz, samo trenutak dok se ja snađem da... januara Partizan je na svom bazenu savladao Mladost sa 10-8. Budva je bila bolja od Branika 8-6. Pošk je na svom plivalištu poražen od Primorja 3-13. Dok je Kragujevački Radnički bio bolji od Jadrana i Splita rezultatom 10-5. To je kada je u pitanju grupa A. U grupi B Jadran iz Herceg Novog je bio bolji od Primorca 14-7. Dubrovački Jug je nastavio sa pobedama, deklasirao je Vojvodinu sa 18-4 i u nedelju Crvena zvezda je bila bolja od Medveščaka u Zagrebu rezultatom 12-10. Tom pobedom crveno-beli su zadržali realne šanse za osvajanje četvrtog mesta u grupi B i plasman u narednu rundu Triglav regionalne lige, pošto imaju 15 bodova, a iza njih je Vojvodina koja iz istog broja utakmica, odnosno 9, skupila 10 poena. U toj grupi vodeći je Jug koji ima svih 10 pobeda, sledi Jadran sa 19 bodova i Splitski Mornar koji ima 18 u grupi A. Vodeći je Primor iz Rijeke koji ima 33 boda, sledi Kragujevački Radnički koji iz 11 mečeva skupio 25, potom Mladost koja ima 22, dok je na četvrtom mestu Partizan koji ima 18 poena, odnosno 4 više od petoplasirane Budve. Pošk je skupio 13, Split 4, a Branik iz Maribora nema ni jedan bod iz 11 utakmica. Već smo pričali o tome da se prethodne nedelje povela polemika oko dešavanja u Plivačkom savezu Srbije, pošto je najpre trener Velimira Stjepanovića, Englez, optužio Plivački savez Srbije da je leglo mita i korupcije. Isto je učinio prethodno jednom od reprezentativaca, Radovan Siljeski. A odgovor na te optužbe usledio je u vidu davanja pasoša aktuelnom svetskom prvenstvu na 200 metara leđnim stilom Rusu Arkadiju Vjačaninu, koji bi uskoro mogao da zapliva za naš nacionalni tim. Pre svega kada je u pitanju mešovita štafeta na 200 metara, pošto nam je tu falio dobar plivač leđnim stilom, uz Velimira Stjepanovića, Lenđera i Čabu Silađija, to bi bila jaka reprezentacija koja bi mogla da osvaja medalje i na evropskim svetskim prvenstvima, pa čak i na olimpijadi. Međutim, na najavu da bi Vjačanin mogao da postane reprezentativac Srbije, javio se i bivši naš reprezentativac i svetski prvak Milorad Čavić, koji je na svom Facebook nalogu napisao: razumem razloge za tvoju odluku da napustiš Rusku plivačku federaciju, ali te molim da razmisliš o drugim federacijama pre Plivačkog saveza Srbije.
Plivački savez Srbije je leglo korupcije, nesposobnosti i njegov predsednik bi pre trebalo da se nađe u zatvoru nego da donese još neku odluku u interesu srpskog plivanja. U ovom trenutku savez piše čekove bez pokrića i daje obećanja koja ne može da ispuni. Zbog toga bi mogao da postaneš plivački nomad po drugi put, poručio je Čavić Vjačaninu. Kada to kaže neko ko je rizikovao svoju dalju karijeru zbog majice sa natpisom Kosovo je Srbija, onda ćemo da mu verujemo na reč. Rukomet. Prethodne nedelje igrane su dve prijateljske utakmice protiv selekcije Hrvatske. O prvoj smo vas već obavestili da smo doživjeli poraz u Umagu. Ništa bolje nije bilo ni u Rijeci. Ponovo su triumfovali Vatreni, ovog puta rezultatom 34-30. Ali u međuvremenu, to jest već juče, na turniru u Norveškoj zabeležena je pobeda, pošto je naša selekcija bila bolja od reprezentacije Mađarske rezultatom 30-26. Najefikasnijim u našem timu bio je Nemanja Zelenović, koji je postigao 7 pogodaka. Orlović će u nedelju igrati protiv domaćina, taj meč je na programu od 18 sati. Rukometaši Srbije u aprilu očekuje nastavak kvalifikacija za evropsko prvenstvo u Poljskoj 2016. godine. Prvu utakmicu u nastavku kvalifikacija naši seniori će odigrati protiv Islanda u gostima, zatim u maju sledi duel protiv iste ekipe u Srbiji, u junu nas očekuje meč protiv Crne Gore u gostima, a potom protiv Izraela na domaćem terenu. Naša selekcija trenutno zauzima prvo mesto u grupi 4 kvalifikacija sa maksimalno 4 boda dobijena za pobede protiv Crne Gore i Izraela. Desni bek rukometne reprezentacije Srbije Marko Vujin tokom nedelje produžio je ugovor sa svojim Kilom, jedan od najboljih rukometnih klubova sveta, odlučio je da produži ugovor sa našim reprezentativcem do 30. juna 2019. godine. Marko Vujin je prošle sezone bio najbolji strelac Bundeslige, a imao je ugovor sa klubom do leta 2016. godine. Kada je u pitanju Vujin, aktuelni vršilac dužnosti selektora reprezentacije Srbije Dejan Perić najavio je da će pokušati da nagovori Vujina, da tako kažem, da i u reprezentaciji igra kao i u svom klubu u kom je praktično neprikosnoven. Odbojka. Prethodne nedelje odbojkašice Partizan Vizure igrale su meč četvrtog kola Lige šampiona u kojem su poražene od Pjaćence u gostima sa 3-1. Naše devojke su povele osvojivši prvi set sa 25-22, ali su naredne tri izgubile rezultatom 25-16, 25-22 i 25-18 u narednom kolu. Partizan Vizura će u petom gostovati ekipi Kana, a taj meč je na programu u sredu 21. januara od 20:30. Bojkaši Crvene zvezde ostvarili su važnu pobedu u prvoj utakmici osmine finala Kupa izazivača. Bili su bolji od mađarskog Kapošvara sa 3-1. Revanš se igra u sredu od 18 sati u dvorani Šumice. Za razliku od crveno-belih, ekipa Vojvodine iz Novog Sada nije imala uspeha, pošto je poražena od ekipe Mladosti iz Brčkog u osmini finala Kupa izazivača. Ekipa iz Republike Srpske triumfovala je sa 3-2, po setovima 25-22, 15-25, 25-20, 20-25 i 16-14. Posle nešto više od 2 sata igre revanš meč je na programu u utorak u maloj sali Sportskog centra Vojvodine u Novom Sadu. Odigrana je prva utakmica 12. kola Viner Štediše lige. Ekipa Partizana je savladala Novi Pazar sa 3-0, po setovima 25-22, 25-21 i 25-15, pa je i dalje neporažena u domaćem prvenstvu. Ostale utakmice igraju se danas, sastaju se
mladi radnik Spartak ligu u Požarevcu, Inđija će dočekati Radnički, Đerdap u Kostolcu dočekuje Kraljevačku Ribnicu, dok će Vojvodina ugostiti ekipu Crvene zvezde. Što se tiče ostalih sportova, u kalendaru Formule 1 je došlo do promene, pošto će se umesto u Nürburgringu trka za veliku nagradu Nemačke obaviti u, odnosno vozit će se u Hockenheimu. I za kraj, samo još rezultati utakmica NFL-a. U polufinalnim duelima američke fudbalske konferencije New England je savladao Baltimore sa 35-31. Denver je na svom terenu poražen od Indianapolisa. U finalu u nedelju će igrati New England i Indianapolis. Taj meč je na programu od 12:40 uveče, naravno. Po našem vremenu u NFC u Seattle Carolina 31-17. Green Bay je bio bolje od Dallasa 26-21. Finalni meč NFC-a igraće se u nedelju od 21:05 u Seattle. Super Bowl zakazan je za 1. februar, igraće se u Glendale-u na terenu Univerziteta Phoenix, Arizona. A ono što je zanimljivo, u poluvremenu spektakl kao i obično ove godine peva Lenny Kravitz. Toliko što se tiče sportske emisije ove subote. Za sad je neizvesno da li ćemo se čuti naredne, verovatno ne, ali za 14 dana ponovo sam sa vama. Ja sam Aleksandar Milosavljević, ostanite uz Radio Snaga Naroda, sledi emisija Inforatnici, Bilje Đorović. Doviđenja.